Sine, Budo, treba nešto da popričamo nas dvojica. Moram hitno da te sklonim u Beograd. A šta će sad u Beograd, ajo? Koji sam ja, meni kraj. Koji sam ja, meni kraj. Ja bi svaku noć ovdje drogu ima. Pogledaj kakva je, brate, strašna. Tigrica, prava je. Inspektor Kujović, krvni delikti. Folderi, ucijene. Brajane, a bili me pozna da si već je sreo. Evo, Brijan, ja neki poslovni sastanak. Znaš li ti da i on ima sina? Imam ja još nešto za tebe. Sila si Božo. Ne mogu ti pomoći. Ne pa da mi se Mijuško sad iz groba digne. 50 eura od mene po sajtu sabrate. Moj Mijuško, vidiš li gore s oblaka, pasti majku jebo da me kupuju ođe, za 50 eura me kupuju. Mjesta ti bude čast da griješi gaće ovaj čovjek na tebe. Ti ga ucijenjuješ još. Čast mi je. Koji sam ja, meni kraj. Koji sam ja, meni kraj. Koji sam ja, Znaš, koji sam ja talent bio? Koji sam ja potencijal? koji sam ja. Vjeruj, koji si ti kraj. Obožavate Mišo, znaš? Mišo, mali je debil. To se rađa tako. Koji si ti perverzak? Koji sam ja, kraj. A što ti je reka, Jano? Raspadaš se. Ovo ti je džungla. O njoj si tigar. Ili si plijen? Udo Đurović nije plijen. Koji sam ja, meni kraj. Koji sam ja, Brate, ja razmišljam nešto, ti si došao u Beograd da nas, brate. Zamisli da staješ 5 dana, brate, pa ti bi ga na glavu okrenuo, brate.